Poštovani gledaoci, veliko mi je zadovoljstvo da najavim našeg narednog sagovornika. Pre godinu dana moj kolega Vladimir Menjković je bio na ovom mestu, da li je bio juli ili avgust, ja se sad ne sećam, ali otprilike baš na ovom mestu u centru sela Topli Do, sagovornik isti, dr. Srđan Cvetković sa Instituta za savremenu istoriju Srbije, naš čovek, Piroćanac, Toplodolac, uvek su se staroplaninac, uvek su se ljudi okupljali oko dobrih ideja i Srđane, ono što želim da krenemo nekako tu priču na ovom mostu koji se zove Srđanov most, gde su starice, starine sa Stare planine branile svoje reke, branili svoje pravo na život. Oko te dobre ideje okupilo se mnogo ljudi, uključili su se i naučnici, umetnici, eto, pada mi na pamet i Cane Party Breakers i Tihomir Stanić i ko je tu sve bio, Snežana Jandrlić, do legendarnog Manu Čaua, koji takođe pružio podršku za ovu dobru ideju. To je dokaz da ste na pravom putu. Pre dve godine sam bio ovde, ovo više nije isto mesto, ove zelene table, dobrodošli u slobodnu ekozonu Topli Do. Ta jedna lepa ideja, jedna borba za pravu stvar je prerasla u pokret. Vi ste istoričar, pa ćete bolje to reći od mene. Znaš šta, najpre dobro veče, odnosno dobar dan svim gledocima, ne znam kad će se emitovati. Evo ga, Ludi Marko najavljuje naš intervju, to je jedna magarica koju smo dobili od Sergeja, vlasnika farme u Dimitrovgradu. Evo, samo da prestane pa ćemo da nastavimo. Ovo je sve spontano, dakle, uživo idemo. Najprej hvala ti na ovako divnom uvodu. Ja sam teo ti aplaudiram na kraju ovoga. Ti si 5 minuta bukvalno sažeo sve što sam ja hteo i hoću da kažem, malo da raširim tu temu, ali si u principu uhvatio poentu. Znači, dragi gledalci, na ovom mostu smo, zove se Srđanov most po jednom tragičnom preminulom Toplodolcu, mladom čoveku koji je u toku barikada stradao nesretnim slučajem u Pirotu. I ovaj most je bio na neki način naše okupljalište, sastajalište, košnica kreativnih ideja. Uz ovo ognjište, mi smo ga nazvali ognjište slobodnih ljudi, stajalo je više stotina ljudi tih meseci, to je trajalo 100 dana. Družilo se, razmišljalo, ne samo o tome kako sad zaustaviti neki razvoj tih mini hidroelektrana derivacijenog tipa koji ugrožavaju prirodu i život ljudi, ne samo na Staroj planini, nego čujemo evo i u regionu, pa i šire u Evropi i svetu. Znači, jedan projekat od koga se već u ozbiljnim zemljama i odustaje, traže se druge ozbiljnije alternative za energetski deficit. Nego, ne samo protiv i negativno, razmišljali smo i pozitivno, kako da ovde u ovom prelepom mestu, u ovoj jednoj oazi prirode, napravimo jednu našu malu, slobodnu, pod znacima navoda, eko državu, da je oživimo, da napravimo neke razvojne projekte i da pokažemo i energijom i našom znanjom, pameći, kreativnošću mnogih ljudi, kako na jednom mestu može da se pokrene život, a da se ne ugrožava priroda. Dakle, da idemo da poradimo na razvoju turizma, koje mislim da je neiskorišćena šansa i Pirotskog kraja, pa i Srbije. Stara planina se tek otkriva i zapravo, evo, neću time da se hvalim, nije to zasluga moja ili bilo čija, ali svim ovim što se desilo u proteklih 3 godine od početka protesta, ja mislim da je najviše profitirala Stara planina. Kako? Pa svim ovim što se dešavalo i tom borbom i okupljanjem energije mnogih ljudi, ne samo iz Pirotskog kraja i istočne Srbije, nego iz regiona praktično, mi smo dobili neviđenu popularnost, ljudi su otkrili lepote Stare planine, ljudi su se zainteresovali, ovde se danas traži plac više, kuća više, kao što vidite sve se obnavlja, evo ove naše lepe devojke tu kreće, farbaju, studenti Šumarskog fakulteta sade sadnice, obnovili smo crkvu, radi se groblje, radili smo 10 fasada i hoću da kažem da je ta borba, ta, ajde kažem, u početku negativna energija, zaista bes ljudi, revolt, se pretočio u nešto sasvim kreativno i onda je privuklo energiju i masu ljudi. Tačno je, na ovom mostu je svirao i Manu Čao, dolazili su mnogi poznati ljudi, tu smo držali nekoliko protesta, ali u poslednje 2 godine radimo na razvojnim projektima i o tome možemo više danas da pričamo.
i neki su u toku, neki ćemo tek pokrenuti. Ja bih voleo sada pričamo kako, dakle, dalje razvijati priču, kako razvijati turizam, kako razvijati ekologiju, kako napraviti od Stare planine brend. Staru, a novu Staru planinu. Eto. Tako je, zato smo i ovde i zato to potenciram. Mi smo bili i vidjet će kroz niz priloga naši gledoci i kroz ovu emisiju i te pokrivalice, kako izgleda sada crkva, kako izgledaju delovi sela, ovaj centar kao neka grčka agora, sve se ovde slilo, ali mnogo više. Vidim ovde putokaz, Jabučko ravnište, Midžor, ovo... I za nekog kraj sveta, a za nekoga centar sveta, rekao bih da je za vas centar i vidim mnogo te pozitivne energije, crkva izgleda sasvim drugačije, danas se mnogo ruku složilo da očisti groblje, pa ćemo i ovim zgradama koje se ovde u centru, 3-4 su već obnovljene. Pa, nakon te borbe, recimo kad se završila ta priča sa mini hidroelektranama, na sreću, eto i... nekom pobedom, ajde da kažemo, mi smo se okrenuli razvoju i osnovali smo jedno udruženje. Pored onog Odbranimo reke Stare planine, koje je poznato celoj Srbiji pa i šire, da ne kažem, dostiglo i svetsku slavu u oblasti ekologije, mi smo pokrenuli jedno malo udruženje ovde, Ja volim topli do. Udruženje koje će se brinuti sad o ovoj dolini, o ovom ataru, o ovom selu i o ovom prelepom kanjonu i ovim vodopadima i koji želi da na osnovu toga napravi razvojnu priču i razvojni projekat za topli do. Ja ću večeras na ovoj kući napraviti jednu prezentaciju, to je nekada, kažem, suma sumarum istorije toplog dola, gde je bio, gde je sada i kako treba da izgleda u 21. veku. Znači neki nacionalni program za topli do i tu želimo da sarađujemo i da ujedinimo energiju svih ljudi, turističke organizacije Pirot, opštine Pirot, svih meštana, ali i svih, kako ste napomenuli, svih mnogih kreativnih ljudi koji nisu odavde, koji bi došli, koji bi potrošili svoje vreme. Znate šta, ja moram da ispričam jednu priču, istoričari vole priče, ako dopustite, i hoću da poentiram tom priču, da vidimo gde smo danas, šta su današnji problemi, a šta su problemi naših predaka bili, kako su oni prevazišli. Jedna mala istorija toplog dola sa poentom na kraju. Može? Može, naravno. Ovako, znači, ovo mesto je, dakle, u 19. veku i dugo godina pre toga bilo po Turcima. Bilo je rasuto na zaseoke, u takozvana selišta, kako glasi Tito Ponomi i dan danas, bojno selo, selište, nekoliko tih selišta ima, i onda se negde pre 200-300 godina to ovde koncentrisalo i počelo da se gradi. Onda je za sveštenika došao u 19. veku pred oslobođenje i prisjedinjenje Srbiji Đorđe Ignjatović, sveštenik, jer, ne kažem, naš predak. I on je na neki način pokrenuo prvi obnovu toplog dola. On je pokrenuo ustanak protiv Turaka 1876. godine uoči prisjedinjenja Pirotskog kraja i velike borbe u Srpskom-Turskom ratu za prisjedinjenje 4 okruga, što svi Piroćanci znaju i treba da slave taj datum. Znači, on je poveo taj ustanak, došao je za sveštenika 5-6 godina pre toga. Međutim, 300 toplodolaca i zaskučena nije moglo protiv Baši Bozuka, koji je bio i brojni i dobro naoružan. Ovdašnji ljudi su radili sa kosom, sa vilama, nisu bili vični toliko ubijanju, borbi, ali su dali sve od sebe. Oni su izgubili tu bitku, Turci su za kaznu došli jednog dana i poarali selo. Znači, toliko je bio iznenadan taj napad i strašan da sveštenik koji je živeo tamo kod crkve, kada je se popeo na krušku, valjda jurio neke pčele, video je Turke kako niz ovaj crveni breg, kaže, kao kurjaci jure prema selu. Svi su se dali u beg, on je dao za uzbunu koje god je moglo i pobegli su iza Babinog zuba tamo u Knjaževačku stranu gde je bila Srbija. Znači, oni su ovde sve uništili, odveli su i krupnu i sitnu stoku, zapalili su svaku kuću, to su stare kuće, makom bile drvo i tako dalje, slama, retko kad kamen, i sva ova dolina je bila potpuno pusta. I crkvu su zapalili, koju je pop Đorđe kao prvi sveštenik u selu sagradio 5-6 godina pre toga, kada je došao da bude sveštenik u svom rodnom selu. I onda su se vratili posle nekih iz tog izbeglištva, nisu mogli ipak tuđino podnese da žive tamo u kolibama, šatorima, i onda su imali šta da vide. Kad su došli s ove strane, ušli ovde na ovaj trg, seli su i plakali. Žene su ridale, čupale kosu, deca su plakali, nisu imali nigde ni da uđu ništa, spavali su tu nekoliko dana na ulici po šatorima, po kolibama,
i onda su većali je tu na trgu šta da se radi i Pop Đorđe je bio za to da se ostane, da se ipak ovo mesto obnovi, a drugi su bile da pobegnu u majku Srbiju. Većina je ipak bila da se ostane, da se izgradi ovde život i onda su krenuli. Zasadili su ovaj oreh, koji će mi postane na neki način svečano obeležiti na kraju intervjua ovom tablom, da se odužimo našim precima. Počeli su da grade i sagradili su crkvu ubrzo za 10 godina, ovu veliku kamenu 20 godina, im je trebalo da to lepo završe, školu pri crkvi. Sagradili su ovu zgradu kasnije, tu je veliku ulogu odigrao i otac industrijalaca Dimitrija Mladenovića Gage, Kosta Mladenović Gaga, koji je uz Popa Đorđa najzaslužniji za tadašnju obnovu Toplog Dola u 19. veku. E, i onda je krenulo nizom. Fabrika Kačkavalja, znate i sami, mlekara, 19. i 20. vek, to se nadgrađivalo i može se reći da je taj razvojni put Toplog Dola od prisjedinjenja Srbije 878. do nekih 60. godina 20. veka imao neki oblik stalnog uspona. Bilo je ljudi, gde ima ljudi, ima i napretka, ima puno dece, znate kako, nije se odlazilo u pečalbu. E, od 60. i 70. godina postaje duboka granična zona, ovde je, znate, ono, rezolucija IB, tvrda linija prema Bugarskoj, da li imate dozvolu skretanja u graničnom pojasu, zabrana koza, kolonizacija i sve te mere su uslovile, dragi gledoci, da se 80% ljudi iz ovog mesta odseli i oni su nestali prosto od kraja 60-ih negde do polovine 80-ih. Što u Pirot, što u Knjaževac, što Niš, što u Beograd, što u Dolovo čuveno, ja ga zovem Toplo Dolovo, pošto ima najviše toplodolaca u Dolovu, u Banatu, onda ga zovem Toplo Dolovo. Dakle, njima je bilo lako da obnove Topli Do tada, jer su oni došli i imali su zgarište od kuća tih njihovih, koji nisu bile neke raskošne kuće, i dvoumili su se i tada da li da obnavljaju život, tada još tursko vreme. Ali mi danas, mi smo s jedne strane u boljoj poziciji, imamo te kuće, nije to toliko još, nije to zgarište, i s te strane imamo i bolju infrastrukturu, kakvu takvu, iako je ona loša naravno, ali mi šta ne imamo? I ono što je poenta ove priče, nama je teže danas da obnavljamo život ne samo na Staroj planini, nego u svim zabitim mestima u Srbiji, pa pomalo još i u manjim gradovima, jer mi nemamo ljude. Mi ovde ljude moramo da privučemo i naša šansa da ih privučemo lepotom. To je jedina strateška prednost Toplog Dola u odnosu na sva druga mesta za život. Oni imaju bolje uslove za život, imaju bolje komunikacije. Mi ovde možemo privučemo samo o netaknutom lepotom, da probamo da napravimo brend od nje, što se danas kaže, da je popularišemo, ali da kontrolišemo razvoj i turizam koji će pratiti ritam tradicije, ritam prirode, ali će opet na neki način omogućiti da svojim kućama živi sa modernim potrebama, da imaju ljudi internet, zašto da ne, i tako dalje, ali da ne bude hotela, da ne bude gradnje u koritu reke i sve ono što podrazumeva neke, da kažemo, stroge ekološke standarde. Znači, mi smo danas, eto, u tom hendikepu u odnosu na Popa Đorđa i na Kostu Gagu, jer su oni imali ljudine sa puno dece, sa spremne ljude koji su bili vredni, a mi danas imamo selo od 50-60 pretežno starih ljudi i naša je šansa da privučemo ljude iz Beograda, iz Pirota, iz Niša, iz svih drugih mesta koji bi kupili ovde mesto, koji bi utrošili da srede to mesto i tu kuću, koji bi stalno ili povremeno boravili ovde i ostavljali koju paru i ulagali svoj kapital i vreme. Ne možemo očekivati da se neko potpuno doseli i da sad recimo možda i škola prodaje, ali možda i takvi će slučaja biti. Ali na ovaj način ja mislim da je ta obnova moguća i ne da mislim, nego zapravo ono što nam daje krila u ovom našem naporu, što to polako osjećam. Što neki ljudi dolaze, sređuju kuće, evo ga, ovaj čovjek je došao iz Beča, povratnik, sređuje, danas dolazi sve češće, tu će dolaziti njegova deca, vole dolaze i tako dalje, i mnogi ljudi su počeli dolaze da oživljavaju svoju dedovinu, neki kupuju koji nemaju dedovinu, a vole mesto i oni su novi Toplodolci. I eto, to je naša vizija nekog, što bi rekli Grci, neas toplodolas. Nova kolonija novih toplodolaca, izmešana sa starim, da utisnemo u novom vremenu, ali sa dušom naših predaka i sa stilom. Na tu ideju ćemo se vratiti da poentirate na kraju, što se kaže, mnogo ideja, krenulo je preprošle godine, evo, prikupljaju se eksponati o muzeju. Da,
Naravno, mnogo, mnogo stvari, da ovde bude i muzej. Pokrenuli ste festival prošle godine, on je sjajni etnofilm koji je oduševio sve Piroćance, dirno one koji nisu mogli da zamisle to vreme. Pretpostavljam da planirate festival i ovog leta, da će tu biti još mnogo, mnogo sličnih stvari. Pa evo ovako, udruženje Topli Dol je pokrenulo nekoliko razvojnih projekata, evo ispričat ću za početak tri, a da krenemo recimo od ovog što je za mene intimno možda, i ja sam istoričar pa i to leži, najbitnije, to je muzej života staroplaninskog čoveka. Naime, ovo selo je sam muzej, evo su tamo magarci, pasu, stil gradnje nije mnogo izmenjen, narušen je zubom vremena, možda baš zahvaljujući dubokoj zoni, izolaciji, odseljavanju ljudi, što je bilo neki način kraj sveta, on je ostao nekako prilično autentično u odnosu na druga srpska sela. Dakle, taj muzej, taj projekat bi obuhvatao ceo Topli Do, ali bi pre svega ovu zgradu iza nas, dragi gledoci, koju vidite, koja je kuća Koste Mladenovića Gage i Dimitrija Mladenovića Gage, Mite Gage, dakle, koji je osnivač i Tigra i kraljevski senator i ugledan čovjek, dakle, i najugledniji čovjek pre rata iz ovog kraja. On je na neki način pokretač života u međuratnom vremenu, šta god mi mislili o njemu i simpatisali ga ili ne, to je jednostavno, on je udario pečat u tom vremenu i ja mislim da je to i naš zadatak da neki način i njemu se odužimo kroz jedan spomenik, ali to nije poenta priče. Poenta je priča da ovu zgradu koja pripada zadruzi, njemu je konfiskovana, uredimo u kuću svih toplodolaca. Dakle, iz svih podruma da izvadimo stvari, da imamo ko šta ima, što nema i da uvezemo, i da napravimo jedan reprezentativan muzej iz drugih mesta, starih predmeta, starih fotografija koje govore o načinu života. Mi smo do sad prikupili jednu fantastičnu kolekciju od više stotina fotografija gde sad biramo za najbolje za tu neku početnu izložbu koju nameravamo da napravimo ove godine. Osim predmeta, tu su i filmovi, kratki videozapisi, razgovori sa starim ljudima, koje takođe imamo, pravili smo jedan festival prošle godine, pa imamo i preko toga imamo taj materijal. Pa onda imamo taj sjajni film koji nema gotovo ni jedno selo, a to time možemo da se pohvalimo u Srbiji, taj sjajni film, imaju mnoga sela na ovom filmu, ali taj film je fenomenalan, snimio ga jedan fantastično talentovani čovjek 36. godine, naručio je Mita Gaga za svoju svadbu, ali je usput snimio celo selo i okolne planine i šta ja znam, to je neki kao i promo turistički film svoje vrste tog vremena. Tako da i on će biti ovde. I mnogi drugi sadržaj, tu će biti i ovi magarci, i Ludi Marko, i naša nova magarica Ljubica, i mnoge ćemo druge dovesti životinje, da ljudi koji dođu ovde i uđu, probaju kačkavalj, probaju sir, kupe nešto od seljaka, pogledaju način života, može dete da pojaše magarca, ako nije, zašto da ne, evo, Barbara, moja ćerka, baš voli da jaše i uživa, to je na neki način potpuno oduševljava i sasvim drugačije deca kad imaju kontakt sa pravim životinjama, kad ne ješu samo one, u cirkusima, one magariće i konjići. E, i osim toga, mogu razne da probaju vide razne sprave za oruđa za rad i tako dalje, kako se živjelo, radilo, da probaju da pocepaju i drva, ako ne, i tako dalje. Znači, za svakog po nešto i da se nešto kupi, da se popije, naravno, kao i svakom selu, da proba, znači da okusi svim čulima život jednog čoveka na staroj planini. I to je ideja zapravo. I da prošete ovim ulicama koji su svojevrstan muzej. Eto, mislim, ne znam koliko sam uspeo da dočaram energiju tog projekta, ali to je filozofija tog projekta. Znači, celo selo je muzej, zgrada opredeljena za centralnu zgradu, restoran, muzej, izložbe, dešavanja, predavanja, to će biti i ekoloških predavanja i predavanja iz oblasti tradicije, projekcija filmova, kao i dom kulture za turiste i meštane. Mišom vode smiruje, idemo na drugi projekat. Drugi projekat koji smo pokrenuli, to je ovaj festival koje je sastajalište slobodnih ljudi pod Midžorom, slobodni ljudi, slobodne reke, slobodne planine, i to je neki moto festivala. Mi taj festival pravimo za sve ljude u Srbiji i svetu. Probat ćemo da dovedemo i ljude koji su nas podržavali u ovim borbama za reke. On je zamišljen... Izvinjavam se, prekidam vas, savremene tehnologije, društvene mreže, javili su se i ljudi iz Amerike, toplodolce, koje je to put naneo u Yellowstone i najveće svetske parkove prirode, žele da dođu.
Da, pa ideja je da se okupe svi takvi ljudi, a sam festival je zamišljen kao jedna i košnica i sastalište tih ljudi, ali recimo imamo i neki povod, a to su tri večeri. Prvo večer, recimo, jedno od tih večeri je takmičenje u izboru najlepše fotografije amaterske Stare planine i kratkog video zapisa. Svi idemo, imamo mobilne telefone, po planini snijamo nešto, nailazimo na zanimljive ljude, starosedeoce, snijamo životinje, snijamo prirodu, vodopade i to je, ljudi danas imaju dobro, izveštili su se tim programima za montažu, lepo izmontiraju nešto i to bude onako zanimljivo za gledanje, 5 do 7 minuta, to je taj format koji mi primamo na konkurs za festival i osim videofilma, znači i fotografije, i to je jedno veče posvećeno izboru najlepše fotografije, najlepšeg videa, a jedno veče posvećeno tradiciji gde puštamo stare zapise, dokumentarne filmove ili zapise iz samog doba o ljudima koji pričaju kao neka vrsta oralne istorije ovoga kraja i ove Stare planine. Znači, posvećeno je skroz tradiciji, čitamo recimo zanimljive zapise, prošle godine smo čitali upravo ovo što sam vam prepričavao, je zapravo zapis popa Đorđe Gnjatovića, jedan fenomenalan dokument iz 19. veka. I druge, recimo, imaćemo ove godine putopis jednog hrvatskog planinara koji je prošao kroz Topli do 22. godine i pojavio se na Midžor i to će biti fenomenalno. I tako neke stvari, to je drugo veče i ostalo je, dakle, treće veče je posvećeno, odnosno treći dan, ceo, to su pitanju dani, osim kupanju, planinarenju preko dana i svim tim sadržajima sportsko-planinarskog tipa, znači treće veče je posvećeno nekom koncertu, a pre koncerta neka radionica i predavanje na eko teme iz oblasti šumarstva, vodne zaštite, ribolova i svih drugih tema koji su vezani za život i ljudi i životinje u prirodi i očuvanju prirode i svega toga. Znači, edukativno veče plus neki koncert, druženje i naravno planinarenje. Imamo nekoliko tura koji smo razradili za naše goste. Tu upregnemo i magariće i ovo, ono i napravimo jedan čitav konvoj ili vodopada ili do nekog sjajnog vidikovca. Tu se fotografišemo, družimo i tako dalje, tako dalje. Treći projekat? To je, dakle, bio Festival slobodnih reka i planina, a treći projekat je upravo dobijen sa fondacijom Trag radimo i pomoći će turistička organizacija Pirot. Ono što postaje prepoznatljivo za Topliju, to su ti vodopadi, nekih 30 vodopada koji su, nekoliko njih, 10 spada u sam vrh i srpskih, da kažem, vodopada među prvih 5-6 sigurno. Piljski, Čunguljski, Kurtolski, Vurnja, to se pročilo u zadnje vreme i Kaluđerski skok kao vrlo primamljivi za turiste. I mi želimo da uz pomoć fondacije Trag, turističke organizacije prirode, uredimo pristup tim vodopadima, povećamo bezbednost, da može svaki čovjek kad ovde parkira auto, dođe da se snađe, da ode sa detetom bezbedno, treba da unajmi magariće za dete da vodi do pilja, da veže tamo, parkira i ode gore do vodopada sa detetom, pređe mostić koji sada ne može da se priđe zato što je ne postoji pristup dobar i često su povrede ljudi. Recimo, imali smo prošle godine na Pilju i na Kaluđerskom skoku nekoliko ozbiljnijih intervencija hitne pomoći. Umalo, na svu sreću, nije se desio smrtni slučaj. I iz tog razloga radimo taj projekat. Znači, i zalutaju ljudi, povećamo signalizaciju i kovani do i vodopadi i sve to, i bezbednost, mostići, užad i sve to što može da koristi da smanji rizik po ljude koji dolaze da gledaju te vodopade. Eto. To su tri, a imamo ih još, ali nećemo sad sve da otkrivamo. Radimo i recimo ove fasade, to još nije projekat, nego naša stalni angažman. Uređujemo trg, uređujemo ulice, krećimo. Projekat se zove Celo selo crveno-belo. I tako ćemo da tražimo i sponzora od Crvene zvezde. Šalim se, naravno, ali jeste crveno-belo, zato što ova, vidite, i ova prašina, i ova zemlja, i ovo kamenje su crveni, a mi fasade tradicionalno krećemo u belo. Sad tu fali još malo cveća, muškatli. Ovu boju plavu smo nekako izvukli iz konteksta, ona nije tradicionalna toliko, ali ona je simbol obnove, simbol života nekog novog i vode. Vode. E, i na neki način, eto, mi pokušavamo da s ovim udruženjem kroz te projekte koje sam nabrojao i još neke koje nisam, da udahnemo život i mislim da se to osjeća posle 3 godine, svako ko je bio pre 10 godina u Toplom dolu i danas mislim da može da vidi razliku, a tek će videti kad budemo sredili ovu kuću iza koja onako stoji načeta zubom vremena i ona je zaista prelepa
i u arhitektonskom smislu i ona će biti ta kuća i toplodolaca i kuća za sve goste da mogu da sednu ovde, zašto ne bi sad popili ja i ti jednu rakijicu ovde. Ako ti urednik dozvoli uopšte da piše. Moram da kažem svoj utisak, poštovani gledoci, Srđan Cvetković je doktor, da kažem naučni radnik. To se i vidi iz priloženja. Ruke, nije ovo ništa namešteno, to sam hteo da kažem, ovde i studenti, i ljudi različitih struka, bez podela, valjda Arsen Dedić napisao ono kad se mnogo ruku slože, sve se može, sve se može. Danas ste... Nekada oprosti gledalci, ako za malo pretero, ja kad dođem ovde u Topli Do, ja se malo osjećam onako kao zanesen i opustim se potpuno kao dete i uživam radeći ovde uređujući, tako da napustim potpuno i naučni diskurs i zaboravim da sam i doktor nauke i naučni savjetnik, tako da, eto, neka mi bude oprošteno ovde sve u Toplom Dolu, pa i ove šale. Na domaćem terenu. Da. A danas ste bili i mladi Goran, i keser u rukama Tesla, što bi rekli Piroćanci. Mnogo, mnogo toga, ali vidim da vas to ispunjava. Ispunjavam i uživam u tome. Zaista ja ovde kad dođem spavam po 3-4 sata i uživam svaki trenutak. Kupamo se u rekama, uređujemo selo, idemo na vodopade, pijemo tu čistu vodu, jedemo zdravu hranu, jašemo magariće, odnosno ne ja, nego čerka, ja sam veliki zjahanje, ali uživam, zaista, ja sam i rođen u ovom mestu, živao sam ono, najbitnije doba za odrastanje jednog čoveka, to je ono što kažu psiholozi prvih tih 10 godina života, to su nejake slike koje te prate kroz ceo život, daju ti neko obeležje. I na neki način ja pred ove reke nastavio sam da žuborim kroz život prema tamo Dunavu, ali sam se vratio ovde, ovde izvorište, na izvor po vodu, po energiju, eto, zato se ja vraćam ovde, ja osjećam strašnu energiju kada se vratim ovde i ta energija me drži neko vreme posle i kad odem u Beograd. Da zahvalim za ovaj lep čas istorije, ali lep, dosadan, nažalost, nećemo da se vraćamo u prošlost, 50-ta godina, takve priče nismo mogli da čujemo i o Turcima i o toj velikoj borbi, otuda valjda i ovaj slobodarski duh, ljudi koji su naslednici i Mite Gage i svih ti ljudi iz prošlosti. Danas mnogo i dece ovde, pričali ste, jedini način da ovo živi, da sve dobije smisao je da se ljudi vrate. Da se vrate na bilo koji način. Da li kao studenti koji su na kampu svakogodišnjem, da li kao ljudi koji su u penziji, pa se vrate za stalno ovde, čuvaju neku stoku i uživaju penzionerskim danima. Da se vrate, da li kao mlađi ljudi koji su u Pirotu, Nišu, Beogradu i dolaze ovde, sad je bolja infrastruktura, nadam se će se srediti ovaj put Temska, Topli Do, i ovde održavaju svoje vikend naselja, izdaju, dolaze planinari, dolaze ljudi, vide vodopade, ostaju 2, 3, 5, 10 dana, dolaze ljudi koji su bliže i češće, tako da na taj način nekoliko tipova povratka, i turistički, i penzionerske priče, i ove ljudi koji se vrate u zgrada, opslužuju te ljude, možda pokrenu malu kafanicu, neku prodavnicu suvenira, ovo, ono, to sve polako počne da diše, ali prethodnica toga je da se uredi sve, se pokrene razvojna turistička priča, i onda sve ostalo će da prati to, znači to mora da ide uporedo, i razvoj turističkih kapaciteta, i infrastruktura, i reklama, odnosno popularisanje. Mi sad trenutno imamo jednu čudnu situaciju da smo mi otišli sa reklamom i popularisanjem Toplog Dola i Stare planine predaleko kroz ove 3 godine i kroz ovu borbu, da mi ne možemo da pohvatamo kapacitete ovde, ljudi nemaju gde da spavaju, mi se snalazimo za smeštaj, spavamo jedni preko drugih, tako da sada nam treba podrška i od opštine Pirot, turističke organizacije, da se taj put, konačno čujem da će se raditi, to je najbitnija stvar, i da ovde ljude motivišu na neki način da ostanu da stvaraju, da li, ja bih apelovao da se i poreska politika u početku, dok ljudi ne razviju turističke kapacitete, nekako saobrazi, da razmisli pirotski gradonačelnik o tome, da bacimo jedan mamac da se neki način ljudi vrati, pa posle kada oni pokrenu neki biznis, da ih oderemo porezom. A da sada malo popusti stege, da motiviše neki način, ne znam, sad ja razmišljam da li to poreska politika, da li neki krediti ili šta god, neki projekti, da se ljudi
vrate, da pokrenemo kapacitet smeštaja ovde, jer imamo, to je glavni problem, to je sad usko grlo. Znači, ljudi sad dolaze ovde, hoće recimo neko da jede, ne može da jede ovde. Mi ovde planiramo da može da se jede, znači, u ovom muzeju, ali to još nije razvijeno. Treba nam podrška i za to. Znači, svi pitaju, dođu gladni, ode tamo 15 km ima najdalje vode od pešača i vrati se. Možeš koliko je to čovjek gladan kad se vrati posle 25 km pešačenja ili sa Midžora. Mi ovde, nama treba jedan restoran, kafana, to je recimo i smeštaj koji je zaista deficitaran. Mnogi bi prespavali, oni parkiraju one automobile, vrate se sa vodopada, sedaju umorni u to i idu odakle su došli. To nam je jasno. Mnogo dobrih ideja, poštovani gledalci, ja nisam rečit kao same Party Breakers, ali znam da je on na onom skupu protestu u Beogradu rekao voda je sloboda, slobodni ljudi, nikad više robovi, slobodne reke, ta sloboda, čini mi se da bi ovde zaista ta reč, tek čovek oseti u ovoj lepoti svu težinu te reči. Hvala vam najprej na ovom razgovoru i na svim ovim idejama. Nadam se da ćete naići na podršku i da ćemo se sve češće ovde viđati. Važi, hvala vama što ste nas posetili, što nam pomažete da popularišemo ovo što radimo, da ljudi saznaju, da se informišu, da se možda i priključe na neki način, da li kroz rad, donacije, da li kroz neke ideje. Evo, ja pozivam sve Piroćance, pogotovo one koji su poreklom iz Topog Dola i one koje nisu, sve, dakle, koji žele se priključe ovoj priče, da imaju neku ideju, da neki način hoće da pomognu ili da učestvuju, neka se slobodno jave, imamo Facebook stranicu, ja volim Topli Do i Topli Do Gmail, tako da mogu da nam pišu i da eventualno predlože nešto ili da ponude nešto ako misle da mogu da se ovo mesto što više razvije i da obnovimo konačno život u Toplom Dolu i na dobrom smo putu, nadam se. Ja vam se, dakle, još jednom zahvaljujem na tome. Hvala vam. Ajde, još to da kažem, Tomo Komatina, Vajar radi na crkvi. Tako je. Profesor Ratko Ristić postao studente sa Šumarskog fakulteta. Volonteri, dobrovoljni rad, kažete, donacije. Ima načina... Ja sam sad pozvao Piroćance da se jave, a meni se javio pre 7 dana jedan mlad čovjek, 23 godine, Vajar, školovan i izuzetno talentovan, iz Kruševca, Tomo Komatina, i ponudio se da nam uradi donatorski frizove na crkvi. I evo, već drugi dan radit će još 2 dana, on se priključuje na neki način Toplodolstvu. I tako, ljudi se prepoznaju, tu je i Ratko Ristić, on je poslao studente, informisao ih šta mi radimo i oni se tu, eto, uživaju sa nama i radeći i družeći se, tako da... širimo krug prijatelja, privlačimo nove ljude, nadam se da ćemo još raširiti priču i ona je već sad toliko raširena da se ja ne plašim da će ona sama sada se kotrlja. Najteže prve, druge godine kad se zakotrlja priča, kada dođe do što više ljudi, onda se ljudi prepoznaju tome i onda to ide na preporuku jedan do drugoga i to se na neki način samo odvija i dobija novu energiju, kako da kažem. Drago mi je što sam sve ovo čuo i vidim da nisam pogrešio, ovo je već sada pokret Toplodolstvo, kako ste rekli. Da, jedan za kraj mali performans. Ovde iza nas je onaj orah kojeg su posadili pop Đorđe Ignjatović i Kosta Gaga kada obnoviše 1876. selo posle turske odmazde i paljevine. I na neki način mi ćemo kroz 2 table, kroz ovu, koju ćemo zakucati na ovaj orah, i tablu o tom orehu kada je on zasađen, i kroz drugu tablu koja označava tamo one borove koje sadimo, označiti 2 obnove Toplog Dola. Jedna jeste bila u 19. veku, a druga evo u 21. veku i nadamo se da će biti jednako uspešne. Dakle, dragi gledalci, prisustvujete istorijskom trenutku, posle 1876. godine, sada ćemo da obeležimo najstarije drvo u selu, a verovatno jedno od najstarijih i u Pirotskom okrugu. Orah, drvo plodnosti i sreće. Samo ćemo pozovemo Nikolu našeg, Nikola Popović. On je asistent na Šumarskom fakultetu i sad će da asistira
u ovom svečanom obeležavanju. Bilo bi dobro da sam asistent. Unapredio sam ga u asistenta, ali on će to sigurno postati. Ovdje završavamo tonski i eto da još ovo zabeležimo. Ne još, aplauz, ne još.